Mogu ući? Može. Elvirove stvari. Ja sam isto to prošla, ja sam isto ostala mlada udovica koji ti znam je šta je to. Ali niste ostavili Elvira nikome. Pa nisam duša, ali onda je bio mir. A sad je rat. To kakav rat. Ljubav. Opa! Otkud ovo? Našla u Elvirovim stvarima. Pa nisam znala da Elvir puši. Ne znam ni kako da vam se zahvalim. Nema potrebe. Ma dajte, barem cigarama da vas počastim. Nemojte, molim vas. Gdje ćeš mužač? Vamo dolazi! Hajde! Allah je meni pomogao. Pomoći će i tebi. Objasni to, molim te, mom djetetu. Objasni to mom sinu da ima smisla što je njegov otac mrtav. Hajde, Haška. Ama ja tebe uopšte ne razumijem. Šta ti to hoćeš da izmisliš? Šta pričaš to? Što mi diraš, dijete moje? Pa ne možeš ovako zauvijek, ženska glavo, poludit ćeš. Nije ludo ovdje. Je li sve u redu nazad? Jeste.